Ovan posao, dogovor sa jednom osobom više ukazuje na potencijalni promašaj nego na novu mogućnost uspešne saradnje. Dostojanstveno prihvatite trenutni poraz kao otrežnjenje ili dobru poslovnu lekciju. Ljubav u susretu sa voljenom osobom ne možete da uskladite različita interesovanja. Dok vi delujete sumnjičavo, vaš partner reaguje suviše suzdržano. Zdravlje, nesanica. Big posao, pažljivo analizirate nove događaje na poslovnoj sceni i otkrivate različite nepravilnosti. To vam daje za pravo da insistirate na istini ili na suočavanju sa neistomišljenicima. Širi pogled na moguća rešenja donosi veći uspeh. Ljubav u susretu sa bliskom osobom morate imati dovoljno snage da prihvatite kompletnu istinu o nekim zajedničkim situacijama ili stvari koje vam se ne dopadaju. Zdravlje, prolazna napetost. Blizanci posao, neko vam jasno daje do znanja da se nalazite u povoljnoj poziciji. Važno je da pravilno uskladite svoja interesovanja sa poslovima koji se dobro kotiraju u saradničkim krugovima. Ljubav, delujete vrlo zanosno i samouvereno u mnogim susretima. Budite dovoljno maštoviti i priuštite svom partneru poseban ljubavni tretman kakav i zaslužuje. Zdravlje, loša cirkulacija. Rak posao, očekujete povoljniju poslovnu situaciju, ali do vas još uvek dopiru neodređeni komentari ili nečije negodovanje. Nemojte dozvoliti da vas neko isprovocira. Sačuvajte prisebnost pred jednom uticajnom osobom. Ljubav, povremeno gubite emotivnu kontrolu, ali morate pokazati više razumevanja za različite prohteve ili interesovanja koja ima voljena osoba. Zdravlje, nađite način da se opustite. Lav posao, kolebate se između dve poslovne ponude. Međutim, pokazat će se da ni jedna od njih nije odgovarajuće rešenje. Potrebno je da pravilno sagledate različite aspekte. Ljubav, sačuvajte samo kontrolu. Bolje je da ne provocirate svog partnera. Stvari iznenada mogu i da izmaknu kontroli. Zdravlje, proverite krvnu sliku. Devica posao, neko vas zavarava pogrešnom pričom i zato nemojte dozvoliti da se to negativno odražava na vašu koncentraciju. Ponekad nije lako ostvariti satisfakciju uz pozitivne rezultate. Ljubav, nedostaje vam emotivna podrška. Potisnite sujetu i pokažite svoja iskrena osjećanja pred bliskom osobom. Opustite se u društvu onih koje volite. Zdravlje, dobro se osjećate. Vaga posao, uspeh u vašim pregovorima zavisi od nečijeg uticaja. Postoje različiti faktori koji trenutno kreiraju kompletnu sliku na poslovnoj sceni. Nemojte dozvoliti da u vama prevlada preterani ponos. Ljubav, izbjegavanje otvorenog dijaloga sa bliskom osobom predstavlja znake emotivne slabosti. Pokažite da imate dobru volju za prevazilaženjem raznih nesporazuma. Zdravlje, dobro se osjećate. Škorpija posao, potrebne su vam pouzdane informacije o poslovnim prilikama. Uzaludno insistirate na istini o kojoj drugi ne žele javno da govore ili da se izjašnjavaju u vašu korist. Ljubav, delujete uznemireno. Nemojte dozvoliti da vas neko zavarava svojim preteranim laskanjem. Emotivna avantura ili izlet u nepoznato može da ima i svoju cenu. Zdravlje, odlično. Strelac posao, ukoliko vam se ne dopada nečije ponašanje, pokušajte da kontrolišete svoju profesionalnu osujećenost ili nezadovoljstvo. Izbegavajte rivalske odnose i upotrebite zaobilazni način da ostvarite svoje poslovne ciljeve. Ljubav, prikrivanje istine pred bliskom osobom uzrokuje samo nove emotivne sumnje. Uzajamno poverenje je neophodno za bolje razumevanje i deluje lekovito na oboje. Zdravlje, nervozni ste. Jarac posao, delujete nezainteresovano za određene teme koje pokreću vaši saradnici, ali ostajete uskraćeni za širu podršku. Prekid u komunikaciji podstiče zajedničko nepoverenje. Ljubav, ponekad umete da preterujete u svojim impresijama ili sa izlivom emocija.
nemojte ishitreno davati velika obećanja. Dobro procenite svoje mogućnosti. Zdravlje, dobro se osjećate. Vodolija posao, ukoliko postoje otežavajuće okolnosti u poslovnoj saradnji, nemojte uporno insistirati na svojim prvobitnim namerama. Neko vam daje do znanja da neće imati previše razumevanja za vaše propuste. Ljubav, nepotrebno insistirate na ličnom dokazivanju i svojim potrebama pred voljenom osobom. Pokažite više suptilnosti i nežnosti u bliskom susretu. Zdravlje, problemi sa grlom. Ribe posao, nova neprijatnost ili sukob sa određenim saradnicima nateraće vas da većinu stvari posmatrate drugačijim očima. Važno je da se suviše ne zanosite popularnim temama. Ljubav, u emotivnim odnosima nemojte podcenjivati nečiju ulogu ili precenjivati lične mogućnosti. Partner ne pokazuje veliko interesovanje za vaše planove, ali vi ne odustajete lako od svojih namera. Zdravlje, dobro se osjećate.